Da li je Josip Ujičić jedini kolekcionar kamenja, ne znamo, ali u to da se karta stare Jugoslavije okamenila, lično smo se uverili. Karta zemlje koje više nema, Božjom rukom naslikana, pojavila se u kamenu. Ovaj kamen su većinom svi koji uzmu da ga pogledaju, kažu da je karta Jugoslavije, naše stare Jugoslavije. Jugoslavijo, Jugoslavijo. Slučajno sam sišao u reku, u Gornju Jošanicu, i vidim da neki znak ima na ovom kamenu. Pogledao sam ga i ja mislim da je to naše vojske znak koji nose na rukavima. I kad sam ga nosio, jedan brat mi šta ti je to, rekao, kamen? Rekao, ima znak ovde neki, vojni. Pa kaže, što ne možda nađeš neki, kaže, kamen od 50 kila da vidim kako bi ga nosio. I u toj momentu sam ja pronašao ovu, pogledao i pronašao ovu kartu. Karta Jugoslavije, naše stare Jugoslavije. Onda svi su gledali, kaže da je stvarno tu, ali kada se okvasi malo bolje pogleda, svugde ovde ima glave od ljudi. Svaki od ukupno 8 kamena koliko je Josip do sada pronašao imaju svoju simboliku, a svih 8 pronađeni su sasvim slučajno. Ovo slučajno sam našao reku i vidio sam da ima nešto interesantno. Mene je toliko delovalo na izrezbarenu englesku zastavu. Ovde sam vidio odmah da je jedna prava lobanja od čoveka. Znači, jedan medved, glava od medveda, divokoza i slon. Duplo je teži nego bilo koji normalan kamen. Šta ima unutra, ja ne znam. Svaki kamen neku tajnu krije.